brata Bogoljub uglavnom igra ovog, kako se zove, Riven ili ne igra Jayce toliko. Igra je jednom i baš je failovao bio. Dobro, šta da izaberem protiv Jayce-a? Može Jel Vladimir? Ne da može. Znači. Ajde, šta da napišem? Pa ovako, u principu... Ne znam. U principu ne znam. Nešto na foru, hej. Pa, jel postoji išta između nas? Da li osjećaš bilo šta prema meni? Pa si rekao da zvuči loše. Loše? Pa rekao si da zvuči jadno. Pa ne zvuči jadno, zvuči baš tužno. Pa to! Pa dobro, nismo mi krivi. To su tvoje prava osjećanja, zar ne? Pa jesu. Pa eto, u čemu je onda problem? Nisam i dalje kupio ove ikonice, neću ih izgleda i kupiti. Ono, jel imaš Blue Essence-a? Nijem. Pa onda šta se gubiš? 50.000. Koliko? Mislim da imam 30.000. Au jevo, mnogo. I brda šampiona. Aca kupio još 3 Rumpage-a, ja njega želim da ubijem. Zašto kući nam kurac? Šta da napišem sad? Napiši... Reci šako. Vojsko. Ne znam, jebote, napiši joj... Pa da, napiši to. Napiši ono što osjećaš, kako se osjećaš? Jeli? Ne znam, osjećam se toplo. Toplo? Vruće mi je sada, ne znam. Ne, u tom smislu. Šta? Ne po temperaturi kako ti je. Mislim da je ovdje... A dobro, ali to je već povezan. Povezan? Reci joj, ja osjećam nekakvu toplinu prema tebi. Želim da provedem ostatak svog života s tobom. To je već blog, brate. To je već blog, brate. Da, blog, brate, Brooklyn, brate. Dobro. Malo, brate, da li to radiš, brate? Ne. Ovako. Pa ne znam. Ti njoj reci... Ja ne znam šta da radim, nikad nisam bio u ovakvoj situaciji. Ne mogu da... Ne shvatam. Ne znam ni šta želiš od mene. Ne znam ni šta ja želim od sebe. I eto. Ja u kure. Ne, a šta si rekao pre onog... Da li postoji... Šta bre? Pre toga. Da li postoji nešto između nas? E, to zvuči tužno, a pre toga, šta si rekao? Da li osjećaš bilo šta prema meni? To zvuči još i gore. Pa možda. Da li se ja tebi uopšte sviđam? Ja može. Ma, ne da može. Evo neka... Bum! Hajde, ja ću to da pitam. Jo, da pitam. Uopšte sviđa. Kako si pišu uopšte? Jer to slovo lepo napiš sam na zajedno. Ma, ja posla Vojslave, pa neki. Ja ti dodem offline jedno pola sata. To ti nije uopšte loše ideje. Jer ne mogu kuda ovaj... Jer ne mogu da ovaj... Se malo treti. To odigram ovaj game pa ćemo pogledati. Tako je. Jer ako udari posljedne anksioznost i depresija, ako velim ode Jayce u piču ku vaternu i ode meni promotion i šta posle opet klanje. Ode mojih 97 LP. Jel' tako? Molim! Jel' to dobro bila ideja? Šta? Pažim, kad završim partiju. To je bro, mi skino pola health-a iz basic ataka i ability. Baci kuna njega. Baci ili na minion, to bro jebat. Umrećeš. Znaš kako, doću ja u gang što brže. Mislim, evo, čim završim red bar. O, silo ove lige. Eko, Bogoljub radi. Bogoljub? Bogoljub nije tolika sila. Eto.
ti si rekao da nije Bogoljub, ja sam malo zbunio. Pa, ne znam. Ja sam ti spomenuo pa Bogoljub, Bogdan, ti si rekao ne, nije. Bogdan je rekao, pitao Bogoljuba kao, hej, ti sa Darijom, pošto je ona stavila neke sličice i ono, nešto od njega. Ja sam upravo izašao iz zbuna kao debil, on mene nije ni primetio. Dobro, i? Mrtve. Čevro, ti si svoje odvrmorio, pa da si ti meni žiza. Daj tekst. Oj slave, pa nemoj sve da ud. Šta on rekao? On je rekao ko ne fuj. E, da evo ga Lisin. Igore! Bravo. Evo, pa dobijaš ga te, bra! Pa ne dobijam ga, nego si ti retardirani slepčina, si glupa! U pičku materinu, jebote, Igore! Mogu da za mene, tako je Bože, bravo se gesa, mogu da za mene. Evo, ubila ga ova, super! O, bravo, lepa! Bogoljub je rekao pre jedno dve nedelje, ne fuj, na Dario, kao. Bogdan ga je bio pitao, kao, jesi ti sa Dariom? I on je rekao, ne fuj. Pa ne znam, da, on... Da, možda je radi fore. Opa! Ti je živ. Drug, brate, izdugo sam u ku, bre, au kurac, pičko. Bravo, lepo. Prelepo. Ja sam pitao, on je potvrdio da jeste zajedno sa njom. Kad, danas? Ne, juče, ali dobro, svejedno. Kad si ti to pitao? Pa te, ja pitao u 3 ujutro, on meni odgovorio u 11. Dobro. Zapravo u 5 ujutru sam ga pitao. Šta se mi daš viš, ajde ti retardi? Šta? Ja prijavljivo svoje drugare na newslettere. Da im stižu na mail iz sex shopa neke notifikacije. A ti se volim sad. Ne znam, ona mi je rekla da se tek pomirili. Da si tek pomirila sa kim? Pa sa jebenim Bogoljubom. I šta, kako je Bogoljub drago kad se pitao, brate, to ne znači da. On je rekao kao da! Ti si rekao kao, ale. Au jebote, jebem ti da red buffe i sve u pičku ti jebem, imao sam ih 2 na 1, sam retardiran. Ajde, ja sam obraćao pažnju više na Bogoljuba jebote u ovom trenutku nego na ovu. Ajde, šta je bilo tu, možda mi kaži. Evo čekaj, sad ću... Juče mi nisi dao onaj papir. E, jebi ga, nisi. Sad ću ti pročitati šta je bilo, šta je on rekao. Na ovog silu je mrad. Evo, kaže ovako. Ne, fuj. Ne, to je rekao Bogdanu pre 2 nedelje. Napisao sam, hej Bogoljube, omogao si ti sa Darijom, da haha što, kako se to desilo lu, pa samo se desilo hahaha, pa dobro onda neko nam je sa srećom, otkud ti znaš bre, to je btv, pa reče mi Darija, jel to secret, a nije nego mene zanima hahaha, jesi bio na onom Chibikun, Vibu, Jeri, ja sam napisao nisam tačka. Nisam tačka. To tad? Ja svojom odlukom nisam htjela da idem. Ja ti umireš bre na to, to ni da si, ne da si mora. Tebro, ne ja! A ne mogu, moram da džanglujem, jebem ti mater, nisam dobio sad early killove, jebate, ovi pokušavaju da se kolju uporno protiv njihovog lane-a koji je 7 puta jači od njihovog early game-u i baš me nerviraju. Evo, ubiše, nago, izgubljen game. Ovaj... Ovaj... Da, nego, evo ovako. To je otprilike to. A što on nije bio? Šta? Zato što je dobro ako mi dođe da mi counter jungle geči na go. Ja i mogu i na botlane da dođe. A mogu. Double je najbogovski ability na svijetu. Ovo? Pa ono, nije nešto. Mislim ono nije ni loš, nije ni ono okej, okay, dobar je za njegov kit. Njegov kit? Čekaj, moram da spasim našu vein. Zove me Čač. Tom. Halo.
da bi spasio ovu, da ne bi umro. Yes. Ovo će da umro. A možda ja dobijem tu neki double. Yes. Drugo sabi. Ja sam u ovoj prvoj, brat. Da sam bacio ulti, možda bi ga i ubi. Ne, ja sam ulti. Da. E jebe. Malo zadocni ovaj kuć. Ne, to trebalo za item samo. Sviđa mi se što je on pre dve nedelje rekao ne fu... kao mjesec dana. A šta si rekao? Sviđa mi se to što je on pre dve nedelje rekao kao fuj, a oni su kao od mjesec dana. Ne, po Darija je rekla dve nedelje su zajedno. Ne, su dva mjesec dana. Hm? Čini. Sviđa mi je rekla mjesec dana. I meni je prvo rekla mjesec dana, onda je rekla dve nedelje zapravo. Ova mnogo voli da umire, stvarno je! Jebote debil. E, doću na top. Aj pusti ga pusha malo. Nije kao te pusha ceo game, ali dobro. E, evo ti ga ovaj lepotan. Moš umreti. Kura, zato sam ja izbjegao sve ability. Pa izbjegao sam, bacim double, izbjegao sam. Mislim na Q i njegov EQ, ali ništa nije pomoglo. Nije mi to mnogo pomoglo. Jace baš stompuje. Ma Jace je bog top lane. Ne mogu da ga, ne mogu da farme. A jebe ti boga da ti jebem. Jebe ti bogu ljuba. Majke mi jebote, nisam imao... Dabove je bilo čudno i bacio je ulti na mene i onda je flashovo i bacio basic, bukvalno ko najveći debil nesposobni. Pa dobro. Nisam očekivao da će baš toliko damage-a da izdilo. A nisam čak imao ni ninja tabi koji sada ima. No dobro, nije. Ja ću kupiti ninja tabi, ali nemam par. Jer me šip. Pa dobro, imaš ti... Imam telepor. Imaš ti okej farm. Mislim ono, nije baš okej. A s obzirom šta mi radi... Naš midlaner ima baš dobar farm. Ja mogu da dođem. A on igra proti Zeda, jebate. Sad je opet. Ali on je control mage. On je control mage? Imam pola health. Jel igra sa Kazakusom? Ili ne? Ne, igra samo Frostly Jane. Aha, samo Frostly Jane. Ne, tada, samo ubaciš to veći control. Ubaciš to, ne može izgubiti. A jeee! Pa radi ovaj botle! Da te jebo, jebem vas glupe i nesposobne. Jebote nafida na Jinx, 7-1-1. Kebot? Thanks. Shut up. Jebote bogoljub. Ja ne znam šta se upravo desilo, meni je izlagovalo mnogo. Evo čekam da me dive. Brate, pogled koliko health-a imaju! Ne, vidi. Ičku mate, jebem. Ovaj ping je stvarno nešto divno. Au, bože! Ne možeš da baciš Igore ability ako držiš shift E. On ide back, super. Kao što sam se ja zajebio. Te brao, djebili. Jebote, kakav imbecil. Treba koliko me zlostavlja jebote, nisam igrao ni... Oh fuck, on ima ovo! Ima Hex Drinker, jebe mu mam. Ja neću uzeti flash, ja ću uzeti brate barijeru. Ova Vayne će meni da uzme. Ova Vayne će meni da uzme blue buff. Ja sam bre uzeo barijeru.
Ja sam uzao barijeru. Jer ja ne mogu da trpim ovo zlo. Oni to vidi i smeju se, brad. Kaže, Igo, ovaj debil uzao barijeru. Kažu, ha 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 ha, debil. A jebe ti ja de carry-a nesposobnog! O bože Isuse. I ovaj debil što ne ume da prati lane. Svoj nesposobni jebote. Bože koliko si loš. Ovo je strašno koliko su oni loši. Šta radi, alo, alo? To nije bacio već. Pa treba idem dole, ja jebe mamu. Trebalo je banujem vein. Ja vam Morgana kurava. Ništa pa baš. To je zagadaš sve kak je rojen. A, u! A, dobro. Ova je bila više. Kakav bre više si ima? Zašto je Z5-1? Nemam ideju ni kako ni zašto. On je gore 4-2. Ima 50 minija na igru. Ona 50 na 3. Jebo sam ja njavom. Jebo sam, jebo mamu. To naš kako? Sad ću ja da skillam bez brige. Ja se nabrinem igru. Ako me puste da dovoljno dobro engage'am, što će se verovatno i desiti. Ovdje meni turret? Dobro, sad ću ja da dođem. Samo da uzmem ovaj red ball. E, uzeli su naš prvi. E, ja dolazim. Jebem ti. No, ja imam 3 damage, a tu ima red ball. Umire ovi naši, ne umire. Tvoje slave. Hvala. Ja ovo izdržati neću. Šta ti neš izdržati? O, samo je odšetao. Možda dolazi ovdje po nas, ne dolazi čak ni po nas. Samo je odšetao, nije htio da me ubije. A u brad, to je bilo lepo. Ima bot. Ima bot, aj, ne, ne mogu ovdje. Gledaj. Ovo je zedi retardin. Ben uživa kuće, ja moram doda faro, ja. Ben ti, tamo nije ni bit. Dobio sam ja svoj item. Sad moram da idem odmah na malo više armora, zato što... Ajde na zmaja posle. Evo, debilčine, dali su triple kill jebenom Jace. Nisu. Da. Pazi za tog zmaja, da ti ne dođu. Dobro, mi tu. Evo, ovo je ovdje za vas. A još uvijek vjerovatno mogu dobiti ovog jedna. Pa. Nikola, gdje si ti? Šta radiš u WC-u? Šta mora? Ovi zed je retardio. Pa smo samo ovdje. Da li da uzim Death's Dance? Ne, da ne kupam Death nikad. Ja ne mogu da veram, ono je meni uzelo.
never broken. Ej, ja bi ga uzašao. Ja sam ga narekao. Da si imao ulti malo probio bi Jace. Gdje je Jace? Mi... Ne mogao bih ja da mi. Znate, ovaj naš botan je stvarno morovan. Ka? Uff, ja bih se da mi. To je 2-5, jema. Uff. A brate! Gledaj koliko health-a imaju. A, on se vraća nas. Da smo imali mi ovog zmaja? A ne oni? Šta što upravo radi? Ovo ne ide pruži dola. Ali ovaj ping koliko me nervira. Tako. Što si, jel' tu bioš? Hvala. Nije ni bitno. Što ovim kad bacim ovo i ostanemo po 3 health, ali nije. Jedini dobar je ova naša Lissandra, ali najozbiljnije, bukvalno jedini dobar. A ima dosta health-a, ima ono, zato on ima dosta farm, ima item, ja ne. Nema ona ništa. Sad ću ja da scale. E, ti zapravo hoćeš mnogo dobro. Sad se povuče da me ne ubi. Umro sam baš. Ajde, Vlado. Umro sam baš. Ajde, Vlado, trči, Vlado. A, dobro, fokus je na vreme. Gledu gold ovde, mogu da kupim ovaj item. Da kupim ovaj jedan fiendish kovac. Idem da razvalim ovu čim. Fiendish kovac. Imam dva gore na topu, plašim se. Evo ga zve. Mi imamo dva heroja koje counteruju njih u late game. Fuck. Pa sad ustao. Brate, koliko dugo traje ovaj snare? Aj, brate. Uzo nego ja u teamfightu. Gdje ovi? Alo, evo ove na botlane. Nisam htio da se teleportnem dole, došto ne želim da umpa. Daj bre! Ona je napina. Pa radi sa treba! Ne može ona da dobije, nema leba od toga prijatelja. O jebote! Šta si ti njemu sad uradi? A to je bilo zloj napak. Moj bože vidi, ti vidiš što ona radi? Bukvalno retardio. Ja vidim. Aj, pušam u top. Ko je to? To je Morgani. Au! Ajde, pomer, au, fuck. No, ajde ubi, molim te, nekako. Exhaust, ovam sam! Exhaust, exhaust, ovo me jebi ga. A vidiš. To je jako. Ono da zamenim ovaj. Možda bih mogao da probam ovaj Dark Seal jer mi baš nešto ne donosi neki tvar. Samo moram da idem na Starax Gage pošto imamo ok wave clear u celom timu. Mogu li? Sad ćemo vidjeti. Mogu. To što je ultala sebe. Pa da bi dobila health. Pa mislim da je ultala njega ubila. Ne. Mogu ubila ga ona svakako. Znači mi ubio ga trash. Nema vas. Nidžo, da ti rekao dugo ćete alat.
Gasi taj laptop, laptop. Dobro se. Meni treba blue buff, moram da spamujem ability. Jer ona stvarno misle da će dobije blue buff, ja bukvalno nemam ideju što ona. Ona je bukvalno kritovala, ja ne mogu da verujem. Lucky crit, je li ovo Pokemon? Ja ne znam, koji će tebi kurac? Ova Vayne je debilčina glupa, ona je nesposobna. Dobro, baš nisu šoli top. E, pazi. Sam ja sam ovdje, ja ću se povučit. Ovaj trash pogodio ikada ovaj kum. Yes. Jebote. Ajde uskoči. Ja se izmako. Ja nisam bacio ovaj. Ja uradio sve što sam mogao. A to nije mogao. A sam radio duplo ubijstvo. Pojedno je tako. Baš me nervira koliko nam je glupa de carry. I support isto. Ne, ja sam zamenio flash. Ja ne te. Ti si debil. O jebem se, ja si zbunio jebem. Juuu, on me poklopio bata! On je pisnišćet. Ja viš uvijek mogu njega dobim, ja ne. Aj, imam sad egzost, sada da vidim. Report Vayne, aj report, vidim se, zoveš je 11 puta. A to nije bio Jace. Ne, evo sad ćemo reći. Nećemo zapravo, nemam ja. I full down. Ja nisu uzeli inhibitor, tako da je sve u redu. Nije da li će. Dobar, dobar. Ovo Jinx mi je pomoć. Ovo što ću da jedan kemo. To je super, aj sad na Baron. Joj bok, jebem ti egzo. Molim te! Baaah. Hvala. Hoda ono. Nemam smite još 73 sekunde. A ovaj meni uzima u džunglu. Samo treba njega da ubijemo sad i to nam je što nam. Tako, to je konja. Svaka vam se oto naša radi. Imamo li mi tog damage? Malo je rizič. A ja nemam nikak. Nemamo mi nikak. Mogli smo top da ispušujemo na jednom i onda su oni malo krenuli mnogo agresiju. Nek mi samo dođe ovaj na top lane. Ako smije. Doće tebi, doće tebi, doće tebi. Samo da vidim ja polako. Nisi ti nikakav problem, druže moj. Nije ovo. Imam ja ovo. Imaš ti jednu smrt. Imam ja ovo. Ne, imam ja ulicam, da se ne boj. Šta? Ne mogu igram sad, znači. Ne mogu umreću, odjebijam dva helta. Bravo, puši ga Nikola, gdje je smrdljivi? Šta skloni? Što ti nisi sklonio? Spusti na to, glupani glupi. Stakajem te na kurac. Imam talak. Ja sam mnogo zadnji. Niš. Pusta je ulti, to je poremeć. Ajmo! Ovo je bacio ulti na kraju svega. Mesto da ga stanuje.
Da ga ti izubijaš? Ne. Ču na nogu. Majstvo. Serakova gađa. Još neki armor. Finalni armor item će da bude naš Thornmail. Thornmail? To nije to umro, ajte. Taj item nije umre, taj item je... Pogledaj šta ona misli da ona može njega zdobiti. I uspjela je da ga dobije, on izletao iz jebenog redemption. Ne žabe. On je bre... Gosh. I am Gosh. E, ako bude li mi sad uzela red, ubiću je. To je blue. Mogli bismo da grupujemo. Ja pušem to. Super. Sad sam jak, imam ova tri itema i sad sam jak homra. Samo kad bih imao neke stekove na Dark Sealu. Ne znam zašto još uvijek imaš taj item, ali dobro. Pa daj što ja malo. Ja 16 je level. Daj što malo sam treba. Ili si mi se. E, ajde nazad, ajde nazad, ajde nazad. Lepo. Idemo, idemo. Ja bacit ću svoje bombone i trash ima utisku. Da. Ajde. Da, da, to uči to u tebe, uči Doom. Pa gde ste bre Vlada, došao za jebe mame. Pa jebe mame i tate ako treba bre. Sve da on jebe. Može ga sti. Jebe šta stigne kad stigne, bar ona vojsprave. Evo mene krenuo malo ovaj. Ja nemam smite. Ne, ne nazad, ne. Baron. Stupid fucks, ne smijem to da napišem. Pa bače go da popijem. Ne smijem to da napišem. Ali dobro, dobro. Ovo nema neki način slučaj da vam priđe. Ko je njima ovo? A ima brać, ovo se lema sve. Nema veze, dobija njega ve. Samo da on ume da se hoda i droba smajte. Pa nemam smite, nisi imao smite, ja bingo. Ma no. Komo je mater, daj brani ovaj ture. Da, tako je. Da prodam Dark Seal zbog Blasting Wanda. Da. Čekaj, imamo koliko ima. Ovo je 2006, fali mi 4. Imao sam 4 steka na Dark Seal. Šta si rekla? Imao sam 4 steka na Dark Seal. Koliko sad imaš? Ništa. A ništa je proda. Pa, zar ti nije to onda dodavalo više AP-a nego... Čuti jeste, ajde čuti, ja s tebe pitao me. Pa ja nisam, ja sam mislio nemaš ništa na Dark Seal. Kako kad sam upravo napravio tamo moram palio? Ja preznam. E, dobar, ovaj zmaj. Ajmo, prijatelji. Ne, da je dobro. Uf, kako volim ovaj da bacim ovaj E ovako da uzem wave. Ti imam 35 vision score, kako? Ja imam 13, a wardove ne bacam, hvala Bogu. Možda sam uništio dosta wardova. Ne, ne, ne Vayne, ne Vayne. Ajde Vayne, samo naprijed. Ne, ne, ajmo. Sad imamo, sad. Imamo. Ali on mrtav. Daj mi da te pipnem! E, oni mene, malo su me razdvojili od vas, jebem vas nesposobne. Jebote, ja kako ste uspjeli to da sjebete, ja njih tamo dobijam 2 na 1. Pa ja sam bio stanovan sve vrijeme. I ovaj debil koji juri ovog konsta... Dobar. Bukvalno Dobar. Je debil, jebote. Ja sam prvo dobio Dark Binding, pa sam dobio Soul Shake nešto i onda sam dobio Flame Jumpere, brate, i kur. Nisam mogao da Q-inem nikoga ulti, bi bacio ništa, hvala Bogu. Ne znam šta nje nije jasno, ono zna šta znači ostati nazad. Pa dobro, nazad.
Imamo baron buff još na njoj, još tih četvrtina. Beži bre, to su moji minioni! Sad kad je ubio to? Kuja? Sad kad je ubio to? Ček, dolazi mi. Kaj dolazi? Eksplodirala. Čekaj bre, ubit će ova ulti. Ja umro 12 puta. Ja umro. A kurcu da neću. Tako bi zavrlo. Čekaj, koliko je ovo? 17 plus 25, pa dobro, nije toliko loš damage na ovom tome. Ajde. Kako sam znači, Vladimir, ja nemam vlastne. E, razdvojeni smo, ko je... Ne znam šta je razdvojeno. Ko čumarina. To je dobro poređe. Ko podi žede da te... Da te ja pojede. Ajde, daj mi to. Što mi ištem ko brat. Daj. Molim? Gdje je umro ovaj imbec? Zašto on tower dive-u? Ne, ne, zusti. Evo, ja sad njih mogu. Oni mene izodbijaše. Ti si bog. 791! Šta? Njegov EQ! Jebote bo, to je baš dobro. Ja sam očekio malo brže svoj ult. Malo sam se izgasirao i ti si rekao, mogu sada da ih dobim. Ej, izvim. Ja selujem ovaj boot, kupujem, zapravo ne znam koliko će to mi koristiti. Htio sam da kupim Righteous Glory, a mogu bi, realno. To ne znači to što. Sviđaš ti njih svak. Ali ovo će mi dati mnogo bolji engage, a oni... Malo im je teže da forsuju. A mi mnogo bolje to možemo da uradimo, sa Righteous Glory. Ko je da kupim posljednji item? Vojci ste. Ne stavi vojci. Imaš Rabadon, imaš. Uzmi Spirit Visage. Pa nemaju magic. Pa nema vas. To je mnogo healinga svakako. Pa ne treba mi healinga toliko. Healam se ja dosta. Nemaš health, uzmi Worm. Worm? Sam 3000 health. Ovog ću tako da reportujem, jebot. Go. Pa uzmi reda, vam. E, ima reda. Super, sad ću buzi. Pogledaj u na botlane, pogledaj u na botlane. Pa možeš da dobije bilo koga jedana jer... Pogledaj ti ovdje bilo. Možda onda preživi. Ovo je kur. Ne, ono se, ali mogu... Ima malo kjelka, možete se napisati. Aj sad i ti. Flash, evo, Akanta će ga ovo. Jesi ti živ? Jes. Nisam nikog ubio, ali živ sam. Morgana ima 3 health i Jinx je 2 full HP, ima na Guardian. Gdje je Jinx? Ne znam, bila je tu. Nemam predstavu šta da kupim. Sad ću da je tako da je Savata. Zapravo. Ko Gandra, bro. Ko Andra? Ko Gandra? Moram da topim i farmim sad. Imamo zmaja. Baron. Imamo, da. Krok, možeš ti da ubiš? Šta si rekao? Možemo li da ga ubiš? Ha? Nemaju wardove, imam za 13 sekundi. Pogledajte, šta ona radi na botlane-u? A, umire. Nema veze, to je distrakcija, sad uđemo u ovaj. Ne veze što je ona umrla, jebe mi se, za to.
Pa znam da igram damage. Daj meni za tank. Malo to brže. Aj Rik. Pogledaj šta ona radi. Šta, au bože. Ovo je Zed pojao kitu. Pa ide dobro, samo što mi laguje, šta radiš to? Aha, pa zato što streamuješ video jebeni. Sve jedno je, apsolutno je sve jedno. Šta nema smisla? Šta radiš? Sad ćemo da kupimo Righteous Glory. Pa oni nek se jebe. A mogu i bez. A što mi krade minionojci? To što je zgan. Ajde beži debilu, 14 puta si umro. Stop. Laganica top, 19-12-19, širiste. Ništa, kupujem je onda ovaj Spirit Fishers, ne znam šta da radim s param. Pa prestani da kukuješ random ljude, džabe! Ja njemu neću pomoći. Kaka moli, jebote, on kukuje, oni dođu i ubiju ga! Pa ne mogu da verujem. Pa to je uradio 27 puta. Jebote, izbjegavaju skillshot. Imam 4000 healta. Isuse, isuse, ja sam baš i omalo zmeta. Ah. Daj mi ubrzanje. Šta se jebeno dešava? Šta se dešava? Šta se ovdje dešava? Ali jako je Vladimir sinjeno. Mađare, ven, nosi ko Mercedes Benz. Ću za ti kill. Pus sam kura. Nisam uđen. Crvona venka skele u late game, tako ona je bila 1-10. 1-15. Samo on te reporti tresa da se mentalno zaspa. On je zaslužuje da igra ovu igru, a kamo li da žiti. Mislim da bi Nikola bolio i on bi skapirao, ej čekaj, ja idem, kukujem i umrem. Okej, aj to da ne radi. Jebeni boli. O, Isuse Hriste, taj sin free win, brat, molim. A, zna. Treba sad opaliti internet, Vojislave, šta ti kažeš?